Danas ćemo imati prilike da se upoznamo sa Lambretta skuterima, koji su prvi put od skoro počeli da se prodaju i u Srbiji. Iako su od skoro u Srbiji, u svetu ovaj brend postoji više od 70 godina. Ljudi koji su vozili Lambrette tada su sebe nazivali lambretistima i važili su za ljude sa puno stila. A mi ćemo sada pogledati kako je to nekada izgledalo. Prva Lambretta predstavljena je davne 1949. godine da bi tokom 50. i 60. godina mali i praktični skuteri postali pravi bum širom italijanskih gradova. Bili su povoljni, zabavni za vožnju, upadljivi i vrlo trendi, a vozile su ih i mnoge slavne ličnosti, pa čak i James Dean. Bez obzira na to da li vozite mali gradski skuter kao što je ovaj od 50, 125, 170 kubika ili veći motocikl, pravila kako da ostanete bezbedno u vožnji važe za sve. Zato smo mi došli ovde u centar Navak. Ovde će nam Petar, koji je trener bezbedne vožnje, objasniti šta je to najbitnije što svaki vozač motocikala treba da zna. Evo, Petre, reci nam koje su to neke najbitnije stvari da bi bili bezbedni na motociklu. Po prvi osnovna stvar jeste da imamo kacigu na glavi. To je obavezno, bez toga ne sedamo na motocikl. Druga korisna i bitna stvar jeste da držimo veće rastojanje, zato što dvotočkaši imaju i do 10% duži kočivni put od automobila. A kada kažeš rastojanje, to mi nekako ne ide uz priču, jer ovo su kompaktni motocikli, s njima se lako provlači kroz saobraćaj. Da, izuzetno lako je, to je jako lepo, stignemo svuda na vreme, ali je izuzetno nebezbedno. Jer uvek neko može bez upozorenja da se prestoji naglo i straki u traku, da naletimo na njega, ili kada prolazimo blizu parkira automobila da neko otvori vrata i da tako stradamo. Dakle, naše manekenke u današnjoj priči o bezbednosti na dva točka su 3 Lambrettina modela: V50, V125 i V200 specijal. Motori različitih kubikaža čine dovoljno širok izbor zavisno od potreba, a ističemo da je reč o vazdušno hlađenim agregatima, raspona snage od 2,6 do 8,8 kW. Iako kompaktnih dimenzija, Lambrette su dovoljno komforne i za vožnju u dvoje. Petre, da li ima neke razlike kada ja vozim sama i kada imam suvozača? Naravno da ima razlike. Kada imamo suvozača, veća je masa. Koji su to koraci koji treba da preduzmem da bi moj suvozač bio bezbedan? Pa ako suvozač nema iskustva, moramo da ga upoznamo sa nekim osnovnim stvarima, jer najkritičnije je kada skrećemo. Suvozač ako nema iskustva, iz straha će se naginjati kontra od naginjenja vozača i možemo doći u problem, jednostavno tada ne možemo da skrenemo, produžit ćemo pravo. Znači, narušava se stabilnost i bezbednost. Tako je. Kada smo već kod stabilnosti, Petre, možeš onda da nam kažeš da li točak malih dimenzija može da utiče na stabilnost? Da, svakako. Što je točak manji, motocikl je nestabilniji. Sve 3 Lambrette odlikuju lakoće i preciznost pri upravljanju, pa je pored jednostavnog manevrisanja po uskim gradskim ulicama obezbeđena i prilično zabavna vožnja. Znaš šta, ovi skuteri u stvari samo izgledaju retro, inače su potpuno savremeni, imaju LED svetla nazad, napred, imaju čak ABS kočnice, digitalni displej. Meni se jako dopada što su oni zadržali onu svoju praktičnost po kojoj su poznati. Vidi, ovde staje cela kaciga, a imamo i alat. Međutim, ima tu još jedna super caka. Vidi, kada otvoriš ovo, ovde ti staju i rukavice i možda staviš neke sitnice, a na kraju krajeva možeš da staviš USB priključak da puniš svoj pametni telefon. Na kraju imamo i jednu zamerku. Na Lambretti kacigu uvek odlažite u prtljažniku zaštitnoj vrećici kako je ne biste oštetili na metalni broj šasije koji je fiksiran na vrlo nezgodnom mestu.